Evo, večera smo na sajmu knjiga, vaše ime i prezime je? Nebojša Bogavac, izdavačka kuća Alba Greka iz Beograda. Vi dolazite svake godine na sajmu knjiga, letnjem i zimskom. Na sajam knjiga, letnji i zimski. Kako ste vi zadovoljni Pirotom? Pa da nisam zadovoljen, ne bi došao. Lep grad, dobri ljudi čitaju knjige. Što se tiče ponude knjiga u odnosu na zimski sajam, imali nečeg novog? Ima onako dosta. Par izdavača od Lagune. Znači, mi ne samo da nudimo naše izdanja, nego i od drugih izdavača ponesemo, tako da faktički ovdje imate 6 izdavača, a imate 60 kuća zastupljenih na ponudu. Što se tiče prodaje, Piroćanci, da li čitaju knjige dovoljno ili... Ne znam da li čitaju, da li kupuju, da. E sad, da li čitaju kad ponesu kući, a čini mi se da, kroz neku priču sa njima, šta ste pročitali, šta, pa neka razmjena mišljenja o knjigama, vidim da i čitaju, znači nije samo kupovina.